Juče je u Novoj Varoši otvoren 12. božićni turnir u malom fudbalu. Turnir je zvanično otvorio direktor turnira Radomir Bato Matović, a u sportskoj hali bilo je oko 400 gledalaca. Evo danas smo krenuli sa božićnim turnirom u Novoj Varoši. Vidite da je posjećenost prilično velika. Naravno, večeras očekujemo veću posjetu nego danas toku dana, jer su danas krenule kadetske utakmice, a sad idu ove seniorske i nadam se da će biti dosta gledalaca. Ono što treba da kažem još da je imamo ukupno 14 seniorskih ekipa, dve veterana i 9 ekipa kadeta. Za sve, znači, obezbeđene su nagrade. Ono što treba da kažemo, očekivali smo malo više sponzora, nemamo ih. Glavni sponsor će biti ACR Mobile iz Beograda, koji je dao mobilne telefone i fudbalske lopte. Frigolux će dati nešto od kućnih aparata i Hotel Panorama, koji je obezbedio smeštaj za sudije. 24 ekipe učesnice turnira imaće priliku da pokažu svoje umeće u igranju malog fudbala. Božićni turnir traje do 5. januara. Učesnici se takmiče za bogat nagradni fond, a prema rečima organizatora, publika će u sportskoj hali imati priliku da uživa u dobroj igri.